Hej Ena, ja sam vam rekla da smo ono noć bili kod tebe. Ma neće joj niko reći, ko će joj reći, kako će je saznat, pa nije nas niko ni vidio u gradu. Svi misle da smo bili kod tebe samo. Sad kako imamo rođendan sljedeće sedmice, a pustit će me što me ne pustila. Ajde. Se nadeće! Reci mama. Evamo sekundu. Če si bila onu noć? Koju noć? Onu noć kad si mi rekla da ideš kod Ene. Pa bila sam kod Ene. Jel si bila kod Ene, čer se nadao si malo i do čarši išle, ha? Ma kao, Čer što mi lažeš kad si bila u čarši? Šta sam ja rekla za te izlaske, ha? Puslap, što mi nisi pitala, puslap te. Ko ti je to rekao? Eko nije mi bito ko mi je rekao, Amir mi je rekao. Otkuda Amir zna, izmišlja, pusti ga. Amir ne laže, Amiru vjerujem. Pa daj mama, molim te, pa nećeš njemu vjerovat, nisi bila sam. Tebi više nema ni izlazaka ni druženja s Enom, jel jasno? Jasno. Pokušam. Ne moraš se sad izvlači, zna mama istinu. Saznala je mama da smo išli u grad onu noć kad smo trebali biti kod tebe. Amir mizno, ne znam ni kako on zna. Ma ne znam šta će tek biti kad sazna da sam joj razbila ni tri nove šoljice. Ja nisam platila ni račune što sam rekla platit prošle sedmice, a rekla mi je mama obavezno da moram. A tek za ona ispit što nismo položile. To tek me tad neće biti. Haj, valjda neće saznat. Haj pa se čujemo. Gdje si mama? Evo je, baš nam ti trebaš. Čujem, pala si ispit, a meni ništa ne govoriš. Ja pala ispit. Nisam uopšte pala, evo ovdje indeks, pisao sam jučer devijetku, evo. A znači nisi pala, položila si. Jesi li ti platila one račune što ja tebi rekla prošle sedmice da platiš? Platila sam i račune, no tamo sam ti ostavila, sve lijepo sam rasporedila kako ide. A šoljice? A šoljice, kako si mi tri šoljice razbila, ha? A šoljice? Ove šoljice. Nisam i razbila, samo sam i premjesla i malo sam i očisla da i bolje vidiš. Vidi, stvarno. Pa zar nisi rekao? Amir! Amir ti to rekao. Nije mama stvarno je rekao. Ne znam, mama, stvarno je počeo izmišljat. Prvo to da sam bila u gradu neku noć senom, sad da sam ti razbila šoljice, da nisam položila ispit. Pa sigurno si i to izmislio. Pa jel to valja? Ne znam, valja svašta. Čega curcu gradanim zbog tebe? Kad si tata tačno da znaš više nema banja, ajmo odmah na tematiku vježbat. I pokud tu mandarinu odatle. Nego vezano za onaj rođendan sljedeće sedmice.